Dobro večer, dobrodošli u još jedan forum regionalne televizije LAV. Poslednjih godina ekologija postaje jedna od centralnih tema i u Srbiji. Zagađenost vazduha, reka, tretman otpada, teme su koje su svakodnevno prisutne u medijima, ali i u političkom životu. Kakav vazduh udišu Čačani, kako da nam reke budu čistije, grad zelenije, tema je večerašnje emisije. Naši i vaši gosti večera su... Pođemo sa desne na levu stranu, Violeta Marković, potpredsednica Narodne stranke u Čačku. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Sa nama večeras i Mirjana Đoković, pomoćnica gradonačelnika za zaštitu životne sredine. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našla. I Lidija Jakšić, odbornica SPS-a. Niste više odbornica, izvinjavam se, predsednica Saveta za zaštitu životne sredine Socijalističke partije Srbije. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našla. Pa evo, na početku emisije da krenemo od vazduha, to je tema koja se nametnula poslednja dva meseca od početka intenzivnije zime i loženja. Pa da vidimo da li možemo da se složimo, kakav vazduh udišu Čačani? Čuli smo i da je to tema na kojoj su se, da tako kažem, prepucavali vlast i opozicija. Dakle, kakav vazduh udišu Čačani? Šta kažete vi sa stanovišta vašeg resora? Pa evo, najpre, dobroveče za gledaoce LAV televizije. Ja svakako prema onim parametrima, rezultatima kojima raspolažem, moram da kažem da Čačani udišu dobar vazduh. Ja nikako ne mogu da se složim sa tvrdnjom da je Čačak najzagađeniji grad u svetu, zatim da je zagađeniji od Pančeva u Srbiji, od Kosjerića, od Smedereva, znači apsolutno tu tvrdnju ne mogu da prihvatim. Obzirom da grad Čačak vodi jednu odgovornu ekološku politiku, ja se bar nadam da je tako, sudeći prema radu naših inspekcijskih službi i prema onim rezultatima kojima ja trenutno raspolažem, ja nisam videla ni jednu pritužbu naših građana od nekih, recimo, da kažemo 100%-nih postupanja, 90% naših inspekcijskih službi, konkretno mislim na ekološku inspekciju, četiri koleginice koje su upravo raspoređene na tim poslovima. Uglavnom, 90% njihovih aktivnosti tiče se njihovog redovnog programa rada koji oni imaju na osnovu pravilnika o radu, a samo 10% prijava naših sugrađana tiče se buke, sa kojim oni imaju definitivno probleme, pretpostavljam, u letnjem periodu i prema njihovom izveštaju. Mahom su to letnji periodi kada imamo intenzivan društveni život, ali što se tiče kvaliteta vazduha, zaista nije bilo nikakvih osporavanja što se tiče naših građana. Tačno je da je kroz medije provejavala činjenica da Čačani imaju grozan vazduh, da su životno ugroženi, ali ja moram da govorim na osnovu onih rezultata kojima ja raspolažem. Ono što smo mi uradili ove godine, to je da smo pojačali broj merenja. Evo konkretno, kada je u pitanju merenje kvaliteta vazduha, kao jedan od vrlo važnih monitoringa kome mi posvećujemo značajnu pažnju, izdvajamo iz našeg budžeta grada od ukupnih 4.800.000, koliko je opredeljeno Zavodu za javno zdravlje, 1.500.000 je opredeljeno za kvalitet vazduha u gradu Čačku i za monitoring. Ove godine mi povećavamo broj uzorkovanja na 280 dana u toku jedne kalendarske godine, a u prethodnoj godini je to bilo 84 merenja u toku 365 dana. Naši sugrađani znaju da mi vazduh merimo na dve visokofrekventne, da kažemo, lokacije. To je Kosta Novaković i lokacija puteva na obilaznici oko Čačka, gde zaista je ogromna gužva od naših automobila koji prolaze, znači, tom obilaznicom. Takođe, ulica Župana Stracimira, složit ćete se da je jedna od frekventnih saobraćajnica. A ono što grad čini jeste, znači, u poslednjem periodu, to je, dakle, izmeštanje brojnih kotlarnica sa teritorije uskogradskog jezgra i ja zaista odgovorno tvrdim da smo mi pre neki dan ugasili poslednju kotlarnicu ovde koja se nalazila u kompleksu Proleće. Postigli smo dogovor sa stanarima. Znate, vrlo je teško donositi odluke ako imate otpor ljudi koji pribegavaju jeftinijem načinu grejanja. Međutim, mi smo našli zajednički kompromisno rešenje, prevezali smo ih, dakle, na daljinski sistem. Oni su sada u potpunosti gasifikovali tu kotlarnicu i
srediće njenje uređenje koje je neophodno, jer ono zaista ne služi na čast Čačanima da onda onako izgleda onaj kvart iza nacionalne službe u onom stambenom kompleksu. Zatim, do kraja grejne sezone ćemo priključiti kotlarnicu koja se nalazi za tri škole, tehnička, muzička i osnovna škola Vuk Karadžić. U drugoj fazi to će biti oba naša fakulteta, znači jel to je gasna kotlarnica 2 puta 3 MW. Evo i sada je ministarstvo raspisalo konkurs za apliciranje po pitanju gasnih kotlarnica, međutim mi nemamo spremnu dokumentaciju u potpunosti jer tu trebaju tehnički preduslovi da se stvore, morate imati dovod gasa, znači koji se nalazi sa druge strane bedema i prosto tu je potrebno jedno 3-4 mjeseca, ali mi prema obećanju našeg direktora grejanja imamo da ćemo već u septembru biti spremni da možemo, znači da apliciramo, da dobijemo sredstva. 12 miliona predmer i predračun je za tu drugu fazu kotlarnice kod Agronomskog fakulteta, a mašinsko saobraćajna škola koju također imamo nameru da rešimo, ona negde iznosi oko 17 miliona, ali će biti urađena zaista po najsavremenijim standardima. I mi ovde uopšte na teritoriji grada nećemo imati apsolutno više ni jednu kotlarnicu na mazut, nećemo dakle imati ozbiljnog zagađivača. Što se tiče izmeštanja saobraćajnica, zato treba zaista puno novca. Verujte, videli ste koliko je trajalo otvaranje ulice Vojvode Putnika. Ma koliko naše urbanističke službe brzo radile, ipak je trebalo vreme da se izvlaste određeni vlasnici kuća, stanova, da bi mogla da se otvori ta saobraćajnica. Dalje njeno nastavljanje ka Proleteru usloviće, znači da veliki deo saobraćaja izmesti se iz ove uske gradske zone. I to su sve neki pomaci koje mi radimo, a sama činjenica šta je činjeno i pre. Evo samo jedno poređenje, kaže, od spomenika Stepe Stepanovića pa ovde do ugla ulice Hajduk Veljkove i Kuželjeve izmešteno je 14 individualnih kotlarnica u prethodnom periodu, što je zaista veliki pomak. Ali ja istovremeno moram da kažem da pojedini privredni subjekti moraju da budu zaista savesni, da ne pribegavaju grejanju na lož ulje ukoliko se to njima smatra jeftinije. Ne mogu se otkačiti sa našeg daljinskog sistema. Ne kažemo mi da neko mora biti samo korisnik grejanja Čačak. Može imati i ugovor sa Srbijagasom i imati, znači, čisto ekološko gorivo. Ali dobro, na nama je, na našim inspekcijama da jednostavno moraju, znači, i davati i opomene i kažnjavati sve one koji su nesavesni i koji ne razmišljaju o zdravlju naših sugrađana. Violeta, vi ste se oglašavali do sada više puta i putem saopštenja na konferencijama za štampu. Dakle, ostajete li pri tvrdnjama da Čačani udišu loš vazduh? Da ne bismo došli u zabludu da pričamo o nekim drugim aplikacijama, ovo su, o čemu pričam, gospođa Đoković, koju ja izuzetno poštujem jer se dugo godina bavi resorom zaštite životne sredine i slaže se sa tim da je puno toga pokušala da uradi, a i uradila i nada se da će uraditi u napretku grada Čačka što se tiče odnosa prema našoj životnoj sredini. Međutim, ovo što je malo prizjavila da Čačani udišu čist vazduh, ja moram da pitam da li je u kontaktu sa načelnicom Zavoda za javno zdravlje zaduženom za kvalitet vazduha. Ovo su podaci Zavoda za javno zdravlje za decembar, januar i prve dane februara, znači do 10. februara. Do 10. februara smo pod podacima Zavoda za javno zdravlje. 9 dana u crvenoj zoni. 9 od 10 dana udišemo loš vazduh po podacima Zavoda za javno zdravlje koji su objavljeni na sajtu Zavoda za javno zdravlje. Dakle, u ovoj godini do 10. februara 58% dana smo bili u crvenom što se tiče čestica PM 10 i PM 2,5. Samo jedno merenje je bilo čestica PM 2,5 i ona je u crvenom, znači povišene su vrednosti. Činjenica je da mi nemamo čist vazduh u ovom gradu. Takođe je činjenica da to nije poteklo od ove vlasti, da smo imali i pre toga loš kvalitet vazduha, ali negiranje stvarnosti neće rešiti problem. Jer taj vazduh udišemo i mi, i oni koji nisu, i vlast i opozicija, i oni koji su nezainteresovani za politiku, uopšte ne treba da bude pitanje politike, oko ovoga ne treba da se sporimo, oko ovoga svi zajedno treba da se trudimo da i građani i nadležni za ovo
pokrenu neke stvari za početak, obaveštenje javnosti po zakonu i po uredbi o kvalitetu vazduha, ovlašćena lica u ovom gradu su za zaštitu životne sredine, po toj logici stvari pomoćnica gradonačelnika za zaštitu životne sredine i načelnica u Zavodu za javno zdravlje. Dakle, to su ovlašćena lica koja su dužna onog trenutka, a ja verujem da načelnica ima te podatke, znači 9 od 10 dana u februaru mesecu su povećane vrednosti, bili su dužni da obaveste ne samo na sajtu grada ili na sajtu Zavoda za javno zdravlje. Tačno uredbi piše preko svih lokalnih televizija, lokalnih medija, portala, radija, preko svih mogućih medija da obaveste građane o preporukama kako da se građani u tom trenutku ponašaju. Mi i dalje imamo negiranje stvarnosti. Dakle, dugoročno moramo razmišljati o tome kako da se popravi kvalitet vazduha, ali kratkoročno moramo davati preporuke građanima, osim da možda po preporuci te načelnice tamo im kažemo da se prema subjektivnom osjećaju, a 99% građana u ovom gradu po subjektivnom osjećaju osjeća da vazduh nije dobar. Dakle, ako se izdvajaju već tolika sredstva iz grada za kvalitet vazduha, za zaštitu životne sredine, da li je uopšte vređa inteligenciju da vam načelnica kaže, izađe na televiziju gde ima preko milion gledalaca ili za RTS i kaže ponašajte se prema subjektivnom osjećaju. Pa da li je to normalno u današnje vreme? Čuli smo da je grad izdvojio značajna sredstva na gašenju kotlarnica, dakle zagađivača. Ko su zagađivači danas? Odakle imamo? Pa činjenica je da smo mi postali potrošačko društvo, mnogo veće potrošačko društvo nego što smo bili pre 30 godina. Tako da razne stvari mnogo više koristimo nego što smo pre 30 godina. Pre 30 godina nije bilo tajna da se možda grejala samo dnevna soba u jednoj velikoj kući. Danas svi maltene greju sve prostorije u kućama. Ono što zabrinjava, što mene, kao, pre svega kao građanina, kao ovog grada koji u bliskim članovima porodice ima i ljude sa alergijskim reakcijama i ljude sa bronhitisom i koje utiču mnogo više taj kvalitet vazduha nego što na zdrave ljude, a utiče na sve, je ta nedovoljna svest o tome da brinemo o tome i da pokušamo da minimiziramo, da spustimo bar ono što možemo da reagujemo, brzinski da reagujemo. Ja se slažem sa gospođom Đoković da ono za što su oni nadležni, uglavnom su dosta toga privodi se kraju, naravno nije to počelo od njih, i pre toga su počele da se gase te kotlarnice na lož ulje i na čvrsto gorivo u jezgru, u centralnom jezgru Čačka. Ostaje posle toga, ja mislim, mašinsko saobraćena škola, škola u Trnavi, škola u Preljini i tako. Mislim, to pretpostavljam da su sledeći koraci nakon toga. Ali je takođe činjenica da postoje neki privrednici u ovom gradu koji su u centru grada, koji koriste lož ulje ili naftu kao grejanje. Najveći prevoznik u ovom gradu ima grejanje na naftu ili na lož ulje. I to je činjenica. I to je jezgro grada. I mislim da treba da se nađe način da i to privredno lice pređe na kvalitetni, odnosno na čistiji vid goriva. Takođe, u nekom mom dopisu Ministarstvu zaštite životne sredine, to će gospođa Đoković znati tačnije da li je tako, ali je taj odgovor da su u septembru 2020. godine je ministarstvo poslalo svim lokalnim samoupravama da nađu načina da subvencionišu na neki način sva individualna domaćinstva koje žele da pređu na čisti vid grejanja, odnosno da koriste čistije gorivo za grejanje, odnosno gas definitivno. Ja to u budžetu za 2021. godinu nisam videla, ali iskreno nisam ni sigurna da li je ta informacija tačna. Ja iz tog dopisa ministarstva sve što sam videla da svu odgovornost prebacuju na lokalnom samoupravu. Znači, brigo moja pređi na drugoga. Lidija,
Imate li vi problem sa vazduhom? Kome verujete više? Evo, čuli smo dva oprečna mišljenja. Da budem zahvalna za informacije koje su obe dame iznele, ja bih sada krenula od nekoga koga smo malo, da kažem, dotakli, a to su ta individualna ložišta, koja u stvari su veoma brojna i to je problem koji se rađa upravo se rađa u individualnim domaćinstvima. Pomenuli ste da smo potrošačko društvo. Potrošačko društvo podrazumeva i jednu vrstu komfora koju obezbeđujemo kako sami sebi, tako i lokalna zajednica, vlada, država. I to zahteva poprilična sredstva da bi se to sve zadovoljilo kao pojedinca i uopšte kao zajednice i sve ono što čini nešto što se zove državom. Da bi se podigla ekološka svest, ja moram da navedem, Mira to zna, da se kao entuzijasta, ne neko ko se bavi time, ja kažem da se bavim fakultativno time, mene nosi entuzijazam i jedna radost da nešto uradimo svi zajedno, da budemo aktivni. Krenut ću od toga da problem ili već izazov, kako bih ja to bolje rekla, kada je definisan, moramo znati na osnovu čega je definisan. Koje su to metode i tehnologije dovele do definicije problema, koji je intenzitet izražen tog problema izražen u određenim mernim jedinicama koje će neko razumeti ili će pitati neko ko razume. Na osnovu svega toga dolazimo do nečega što se zove stremiti rešenju. Rešenje ne može da bude momentalno, to svi znamo, ali svi mi zajedno možemo da na osnovu cilja kom stremimo donesemo neke radne zadatke, neke aktivnosti koje preduzimajući bi dovele nas do tog cilja. Znači, rešenje ne sad i odmah, toga smo svi svesni, ali svakako u nekom trenutku da bude naš dom jedini, a to je planeta, naš Čačak, da bude bolji dom za sve nas i za naše potomstvo, koje će nam biti zahvalno na tome što ćemo rešiti nešto što se zvalo problemom u ovom trenutku sada. Individualna domaćinstva u našem gradu, interesujući se za to na koje gorivo, odnosno koje gorivo koriste da bi zagrejali svoje prostorije, stigla sam i do podatka da se uredno lože i automobilske gume. Hoćete da kažete individualna domaćinstva lože... Ne sva, nego između ostalog i automobilske gume. Bože sačuvaj. Da, tako sam isto reagovala i ja, naravno da to nije... Ja prvo živim u jednom prigradskom naselju i znam kakav je miris gume, tako da znam sigurno da u tom... Proveren podatak, ne bih ga iznosila. Ne u procentu koji je prisutan, ali postoji i to kao... A ima li bilo kakva prijava od strane neke inspekcije da je neko ložio te gume? To nije bilo dozvoljeno ni pre 30 godina. Jasno. To postoji, ali da se vratimo na ugalj i na drvo koje... Ja vas pitam, ako imate proveren podatak, da li imate proveren podatak da li je neko te ljude prijavio za to? Ne, imate podatak da oni to rade, a nemate podatak da su prijavljeni. Niste ni vi prijavili. Evo, recite meni, ja ću da ih prijavim. Govorimo o pojavi. Pa, sad stvarno ne mogu da se kažem, ali... Ja ću da ih prijavim jer je to zločin. U nekom trenutku... To je zločin nad građanima Čačka. Potpuno se slažem sa vama. Taj koji loži automobilske gume ili prerađeno ulje vrši zločin, ekološki zločin nad građanima Čačka. Potpuno saglasna sa vama. Sve i da ne loži, a postoje, da kažem, i takvi primeri, ugalj je najlošije ogrevno sredstvo i pravi najveće zagađenje. To znamo, takođe i drvo. Znači, postoje uzroci koji su nastali iz individualnih ložišta, odnosno domaćinstava. Da bi se neko motivisao da pređe na ekološko gorivo, na gas, treba da ima sredstva kojima će obezbediti taj komfor. Ili da neko subvencioniše i tako pozitivno utiče na to. Apsolutno. To je ono što bi dovelo do rešenja, da svi ti ljudi kojima je možda priključak već pred kućom se odluče da uđu
u neku vrstu subvencije, kredita ili već kako bi se to nazvalo bankarskim jezikom. To je potpuno rešivo, ali kada to, zaista ne znam, to zavisi od vlade, to ne zavisi... Od lokalne samouprave. Da, to će gospođa Đoković možda da kaže. Mislim, bar prema pismu ministarstva koje su meni uputili. Zato što ste bili ljubazni da nam date podatak da su se oni oslobodili tog problema prebacujući na lokalnu samoupravu, što i nije jedinstven slučaj, mislim, da se problemi tako prebacuju. Tako da, što se tiče vašeg pitanja, da li ja verujem ili ne verujem, shodno nauci koju sam učila i dan danas se time bavim. Vi ste molekularni biolog. Specijalista molekularne biologije. Evo, ja ću vam reći sledeće. Znači, Agencija za zaštitu životne sredine je nadležna ustanova koja je u obavezi da prezentuje stanovništvu, odnosno građanima, podatke o kvalitetu vazduha koji udišemo. Tako da ja bih rekla da ja u zvanične podatke verujem, pogotovo ako su usaglašeni indeksi za merenje kvaliteta vazduha između onih kojih mere na različite načine i koji objavljuju te podatke. Koliko ja znam, pre mesec dana je došlo do usaglašavanja tih indeksa za merenje kvaliteta vazduha. Znači, ne govorimo o kriterijumu kojim se procenjuje kvalitet vazduha, nego o indeksu, odnosno rasponu kojim se određuje, definiše mernim jedinicama kvalitet vazduha. Toliko od mene. Evo, čuli smo kontradiktorna mišljenja. Ono što mene interesuje jeste da li će grad izdvojiti sredstva da mi u realnom vremenu znamo prave i tačne podatke, ako već imamo sumnju na ove internet aplikacije koje mere zagađenje. Dakle, da li grad može sa tog stanovišta da vidimo, ajmo prvo da pogledamo te rezultate, šta imamo i da svi verujemo u te podatke koje se prezentuju? Pa evo, ako ste pažljivo slušali obraćanje gradonačelnika, ja mislim možda pretposljedna sednica gradskog veća, on je rekao da je već grad će biti bogatiji za vrlo kratko vreme, za 5 meteostanica koje će, dakle, dati uporedne parametre, odnosno uporedne rezultate sa onim što meri SEPA. To će sve biti umreženo. Mi se nadamo da će ti rezultati dati neke približne procene i rezultat. Verujte, nikome od nas iz aktuelne vlasti nije u interesu da truje svoje građane. Ja zaista to odgovorno tvrdim, prvo, niti meni, niti bilo kome nije namera da mi žmurimo nad problemom. Drugo, sama merenja neće dovesti praktično ni do čega. Mi prosto moramo da nađemo rešenje. Vremenske prilike nam ne idu na ruku, videli ste i sami kakva je ova bila zima, Čačak je u kotlini, nema vetrova. Dakle, apsolutno prva kiša koja padne, ljudi kao da prodišu, je li tako? Drugačije se osjećamo svi. Kako kaže doktorka, subjektivni osjećaj jeste da bolje dišemo, jel? Ali ja moram da kažem... Ili vetar ako duna. Ili vetar, svakako. Ali ja ne mogu sada da govorim negativno o radu Zavoda za javno zdravlje. To je kuća koja sa nama ima ugovorni odnos i, kako kažete, Violeta, nismo bili dovoljno prisutni, znači, u medijima. Najmanje sam ja imala obraćanje maltene svakog trećeg dana, čak sam imala i tematske konferencije za štampu gde sam govorila o vazduhu. Davali smo preporuke, normalno, svaki građanin koji sebi misli dobro, pa neće izaći baš u ranim jutarnjim satima da se šeta. Kada je najoptimalnije? Od 11 do 17 sati i po preporuci lekara koji savjetuju intenzivno, znači i svoje pacijente i ljude koji su zdravi ili koji baš nije poželjno da ujutru kada su aktivna ložišta, da se tada šeta i da se rekreira. Ali ono što grad čini, svakako će preduzeti neke mere. Mi sada kroz ovaj budžet tačno 2021. godine nismo predvideli nikakve podsticaje. Ono što očekujemo, mislimo da će ministarstvo opredeliti određena sredstva, daće određene konkurse gde će moći da se aplicira kao grad. Činjenica je da mi imamo stalnu želju da neke naše projekte više nakačemo na republički budžet. Ja sa ponosom kažem da je sada budžet ekologije mnogo veći nego što je to bilo pre. Sam sistem, znači naplate ekološke naknade, je drugačiji, ali nedovoljan je opet da možemo da intervenišemo i da rešimo sve probleme koji nas tište.
Činjenica da u ekologiji nema profita. Razumete, vi što ulažete, vi ulažite kad i preventivno. Neka ulaganja se i ne vide. Ona daju neki benefit kroz zdravlje naših sugrađana. Možda i ne primećuje koliko smo intervenisali. Verujte. Znači, prvo grad Čačak je grad koji nema deponiju na svojoj teritoriji. To sada ne govorim u prilog ove situacije aktualne koju mi danas imamo i prethodnih dana na našoj transfer stanici, ali činjenica je da Čačani nemaju deponiju. Zamislite kako bi tek bilo kada bi Moravom teklo smeće kao što se to dešava na Limu. Pa ja ne znam gde bi mi završili. Mislim da bi to bilo žestoko. Čačak, građani Čačka jako brinu o svom zdravlju, što je dobro. Treba da pomognemo, da intervenišemo, znači raspoloženi smo i činimo sve napore da nam bude bolje. Svima da nam bude bolje. Videli ste koliko smo samo stabala zasadili u ovom prethodnom periodu. Nikada do sada se nije zasadilo 3000 novih stabala za 3 budžetske godine. Ja ne verujem i radila sam, dakle, taj vaš posao kao novinar i pratila sva ta, da kažemo, aktivna dešavanja. Mislim da to nije bio slučaj. Koliko smo uradili što se tiče kvaliteta voda? Pa evo, Čačak će biti prvi grad koji dobija postrojenje za otpadne vode iz IPA fonda, među 5 lokalnih samouprava. Prvi u okrugu, ja to zaista govorim, i to će biti možda jedna od najvećih kapitalnih investicija koja će obeležiti ovaj mandatni period. Projektnu dokumentaciju smo u potpunosti okončali, sada se nalazimo u fazi čekanja lokacijskih uslova, onda će državna revizija reći svoje i nakon toga dobijamo građevinsku dozvolu za gradnju fabrike. Za to će trebati neke 2 godine, a onda ćemo da vidimo, znači mnogi imaju dilemu, odnosno neznanje, kaže nećete očistiti Moravu. Nije ni predviđeno da čistimo Moravu, znači mi čistimo našu industrijsku, ne industrijsku, čistimo našu kanalizaciju, našu otpadnu vodu iz naših domaćinstava. E, svakako, šta je preduslov svega toga da fabrika sutra dobro radi? Moraće, znači, svaki zagađivač kojih ima na teritoriji našeg grada da odrade svoje pretretmane. Zapravo moraju imati svoje prečistače i da oni ispuštaju čistu vodu u sistem. Inače, fabriku ne moramo ni da otvaramo u suprotnom. Dakle, ona neće moći apsolutno adekvatno da radi i evo još jedan apel, dakle, svi da se prizovu pameti, da jednostavno shvate da moraju da rade na tome, da usavrše sistem svojih prečistača. Ja sada neću ovde licitirati ko su zagađivači. Imamo mi katastar zagađivača, tačno se zna ko je zagađivač, nema tu dileme, apsolutno, znači samo je jednostavno i na inspekcijama da budu malo revnosniji. Znate, ja ne mogu da, ja kao pomoćnica gradonačelnika, kada dobijem dojavu, prijavu ili sama odem na lice mesta i konstatujem ekološki akcident, ako ja prijavim slučaj inspekciji, nadležnim ministarstvima kojima moram da se obratim, i inspekcija onda ćuti. Razumete, ja nemam nadležnost da ja mogu da dajem zaključak. Ja čekam izveštaj inspekcije, a ja uglavnom ne dobijem izveštaj inspekcije. A onda se građani ljute na nas, kažu grad ne čini ništa. Konkretno i kada je u pitanju zagađenja Zapadne Morave, znate. Ja moram da kažem, gotovo 2 godine. Ja sam na nedavno jednoj sednici Skupštine skinula dole, spustila u saziv 2 registratora. Čak mi je opozicija zamerila, kaže činim performans. Ne. To nije bila moja namera. Ja sam samo želela da pokažem koliko smo mi puta činili dopise, urgencije, plaćali Zavodu za javno zdravlje za merenja. Drugo, ta naša merenja Zavoda za javno zdravlje su se dramatično razlikovala od nekih merenja kojima su pribegavali mnogi zagađivači. I ja zaista koristim priliku da oni jednostavno svi moraju da znaju da taj problem više neće moći da se toleriše, on mora da se reši. Zašto? Imati reku kroz centar grada, kao što mi imamo, uređeno šetalište, imamo ambiciju da pređemo na drugu stranu, ali ako naša reka nije čista, mi ništa nismo uradili, verujte. Niko se neće od naših sugrađana zadovoljiti da dođe tamo da sedi, da popije piće, da izvede svoju porodicu, a da sutra to kupalište ne može da koristi. Eto, to je prosto onako jedan apel grada i ja mislim da će apsolutno i doći do rešenja problema, ja u to čvrsto verujem. Mislim da narednu letnju sezonu, ukoliko ne bude ovakvih epidemioloških prilika, a mislim da neće, obzirom i da je, dakle, vakcinacija u toku i da se zaista onako preduzimaju svi koraci kako bi se građani rešili tog problema i uopšte čitava populacija na čitavom svetu, ne samo u Srbiji, da ćemo imati jednu uspešnu letnju sezonu, znači na našoj Moravi, ali potrebno je vreme i potrebno je, znači, da
eventualno potencijalni zagađivači preduzmu neke korake. A mi smo tu da napravimo i inicijative i logistike koje su potrebne i možda i da nešto sufinansiramo u zavisnosti od toga koliko je potrebno i da pomognemo kada je u pitanju saradnja sa ministarstvima. Ja čisto sumnjam, evo pre neki dan sam na sajtu Ministarstva resornog zaštite životne sredine pročitala jednu objavu ministarke Irene Vujović da ona kaže neće biti zaštićenih. Ja sam bila vrlo obradovana time, verujte. To govori o jednoj rešenosti da rešavamo probleme. Znači, apsolutno ih moramo rešiti. Da. Očigledno se iskristalisao problem, dakle imamo problem sa individualnim ložištima i sa saobraćajem. Kako privoliti građane, dakle, da sarađuju, da budu ekološki svesni? Da li je tu potrebna samo politička volja? Ili su potrebni još neke mere? Najmanje politička volja, znači to se stimulacija. Znači ne može se sistemom kazne rešiti mnogo toga, mi smo takav narod da ne reagujemo, niti možemo imati toliko inspektora da to tako može da se uradi. To mora principom stimulacije, da onaj koji se priključi na gas ili na gradsko grejanje da ima neku stimulaciju zbog čega će to uraditi. Imamo, recimo, Ministarstvo zaštite životne sredine subvencioniše električna vozila. U ovom gradu imamo jedan punjač za električno vozilo. Koji je zaključan. Koji je zaključan. Dakle, u ovom gradu 100.000 stanovnika gde bi možda i bilo električnih vozila, neko ne može da se priključi i da napuni svoje električno vozilo. Znači, nama to jeste u povoju, ali grad Novi Sad je recimo kupio preko svog prevoznika sve autobuse koji koriste metan. Znači, svi autobusi koji vrše javni linijski prevoz u Novom Sadu koriste metan. Mi kada idemo za autobusom ovde u Čačku koji vrši javni linijski prevoz, pa mi se ne vidimo. Mi se ne vidimo od dima. Subvencioniš i nabavku bicikli? Pa, biciklizam je, mislim da je to entuzijazam po tom pitanju. Onaj ko vozi bicikl, on će i dalje voziti bicikl. Neko ko je naučio, vozi u svakoj situaciji, vozi i na -5 kao danas. Ali mislim da javni linijski prevoz mora da bude primer ekološki odgovorne firme. I to je nešto o čemu smo pričali pre 5-6 godina, pa su se kao pojavljivali prvo bili autobusi, međutim ono što danas vidimo na ulicama Čačka je katastrofa. Iskreno rečeno, ja sam to nekoliko puta videla i pitanje je šta to sve izbacuje. To čak nije ni po zakonu o motornim vozilima i o saobraćaju i to ne bi moglo da prođe tehnički pregled, da nije ta neka uredbom vlade pomereno da se to ne kontroliše. Ja mislim da sva teretna vozila, a to su uglavnom privredna lica i privredni subjekti, treba da prođu tu kontrolu izduvnih gasova. Jer su oni najveći zagađivači, to je taj deo koji je, a drugi deo koji bih ja htjela da pričam je da prvo treba da uradi grad Čačak, koliko dugo godina se priča, to je saobraćaj, studija saobraćaja. Dakle, tu su trebali da dođu saobraćajni inženjeri, da pogledaju te naše ulice, da vide kako najbrže može od tačke A do tačke B da se stigne, jer problem sa saobraćajem u našem gradu, to je recimo na mom ličnom primjeru, iz Atenice sam nekada stizala do Trnavske ulice za 7 minuta. Sada ne mogu da stigne za 27 minuta. Moj auto 3 puta duže vremenski radi i 3 puta više izbaci iz izduvnih gasova nego pre 10 godina. Dakle, mi imamo usporen saobraćaj iz nekoliko razloga. I zbog planskih akata, gde sam ja pitala, recimo, pri izradi planskih akata zašto sužavaju ulice, zašto time se usporava saobraćaj. Razlog koji su mi odgovorili je estetski, ali nije zdrav, nije ekološki zdrav. To suženje ulica usporava saobraćaj. Ne treba nam ograničenje saobraćaja od bolnice do centra Čačka ni malo, jer mi ne možemo da pređemo 30 na sat. Mi ne možemo da stignemo do brzine 50 na sat, osim u kasnim noćnim satima kad nema saobraćaja. Ono što sam htjela da kažem, gospođi Đoković, činjenica da su sredstva ekologije donose najveći benefit
koga mi nismo svesni. Dakle, benefit zdravlja naše dece, zdravlja nas kao građana na duge staze benefit. I o tome treba da pričamo. Postoje neki mladi ljudi u ovom gradu koji su pokrenuli tu aplikaciju AirVisual. Kada bi neko dovoljno stručan seo i rekao i objasnio ljudima, ta aplikacija uvek pokaže povišen nivo zagađenja, isto kao što pokazuju i merenje Zavoda za javno zdravlje. U Užicu postoje AirVisual, AirCare i Zavod za javno zdravlje koji na dnevnom nivou objavljuje sa preporukama. Dakle, uvek im se poklapaju možda u 10% merenja, razlike merenja. To su samo principi i podaci različiti koji se objavljuju. I ja se slažem sa gospođom da treba da se objavljuje indeks zagađenja na osnovu nekih merenja. To Zavod za javno zdravlje u Čačku ne radi, Zavod za javno zdravlje u Užicu radi. Ja ne napadam zavod. Ja ovog trenutka kada kažem da neke stvari, znači ne bih mogla da napadam zavod, jer na sajtu Zavoda za javno zdravlje sam videla podatke i za januar i za februar 2021. godine, oni su svoj posao uradili i stavili na sajt zavoda. Ne znam da li su obavestili pomoćnicu gradonačelnika. Na ekološkom portalu, na sajtu grada. Nema na sajtu grada, na ekološkom portalu. Ovi podaci koje ja imam ovde, njih nema na ekološkom portalu, jer sam ja to proverila. I ja ne znam da li je vama načelnica prosledila podatke, ali neki tamo inženjeri svoj posao rade i vrlo odgovorno rade, i ja iza toga stojim. Takođe kažem da ti mladi ljudi koji te senzore za merenje kvaliteta vazduha na aplikaciji koji se koriste su mladići i devojke koji su između ostalog inženjeri zaštite životne sredine koji su širom sveta bili na nekim projektima, tako da i te kako se razumeju zaštitu životne sredine. Bilo bi vrlo lepo da i njih u jednom sledećoj emisiji pozovete da pričate. Ja sam puno toga naučila, saznala, pričajući sa njima. Oni se nigde ne kriju, oni pričaju, oni su građani osvešćeni koji žele bolju životnu sredinu u ovom gradu. I sve ono što oni rade, sve ono što mi radimo i što gospođa Đoković radi, što zaposleni u Zavodu za javno zdravlje radimo, je sve u cilju da mi dođemo do kvalitetnijeg vazduha, do čistijih reka. Gospođa Đoković je potpuno u pravu za prečišćavanje otpadnih voda. To što će grad Čačak dobiti je jedna vrlo bitna stvar za ovaj grad. Nažalost, ako privredni subjekti se ne budu pridržavali pravila, daću vam jedan klasičan primer. Pomor riba u reci Dičini i Čemernice se desio upravo zato što jedan privredni subjekt nije odradio što to treba da odradi, da bi kroz prečišćivač vode prošla njihova otpadna voda. Oni nisu mogli da funkcionišu kao fabrika za prečišćavanje vode i morali su da to propuste kroz reku. I to je, zbog toga je bio pomor ribe. Eto. To je prost primer zašto se nešto desilo. Znači, moraju da budu i privredni subjekti i građani odgovorni, a to što ćemo dobiti fabriku za prečišćavanje voda, to znači da nakon toga, kad budem kupovala kupus i papriku iz Ablaća, neću da razmišljam da li je voda čista sa kojim se povrće zalivalo. Da li su te ribe dole koje su upecali pecaroši pa ja dobila, da li mogu da ispečem moje deci ili ne. To svakako mora da bude dobro. Važno nam je poverenje koje nam ukazujete. Skoro dve decenije znate da je vaša pošiljka u sigurnim rukama i da je Post Express ime za brzinu. Činimo sve da vam olakšamo poslovanje i život. Pomeramo granice naše usluge i širimo mrežu koja povezuje. Zbog vas smo tu. Siguran i brz prenos pošiljaka uz naplatu po uzećem. Post Express u Srbiji i Postpak otkupni paket za region. Jones voda. Od sada i u staklenoj ambalaži. Da složite kocku vaših problema, da poboljšate kvalitet življenja, izaberite put koji nema prepreka. Psihijatrija i psihoterapija. Psihoart, Ristović Užice. Već 20 godina sa vama. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod da morate da postanete učenik Automoto Savez Srbije Autoškole Čačak.
Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automoto Savez Srbije Autoškola Čačak. Mogu li podaci da budu dostupnije? Evo, to je, čini mi se, i Violetina zamjerka. Pa evo, što se tiče izveštaja Zavoda za javno zdravlje, znači, mi osim ovog redovnog monitoringa koji radimo kroz program, imamo i godišnji program kvaliteta vazduha koji radimo, znači, nezavisno od samog budžetskog fonda zaštite životne sredine. Drugo, mesečne izveštaje Zavod za javno zdravlje šalje normalno u našu službu zaštite. A dnevne? I evo, dnevne ne. Dnevne, pa ja upravo imate, to kažem. Pa imate ih, znači, na njihovom sajtu. I evo, na primjer, jedan onako čisto komentar nekog godišnjeg izveštaja. Za suspendovane čestice PM10 stanje uglavnom približno slično kao i prethodnih godina. Izmerene koncentracije prelaze dnevne granične vrednosti, godišnji prosek. Ove godine ih pratimo svakodnevno, 280 dana, kako bismo realnije sagledali stanje kvaliteta vazduha sa aspekta čestice zagađenja. Ali opet kažem, ništa nam ne znače sami rezultati za sebe. Ali nam znače upozorenja građana. Znače upozorenja građana. Mislim da su građani dobro informisani. Nisu. Mislite? Sigurna sam. Obaveštenje javnosti po uredbi o slučaju prekoračenja kad se koncentracija. Kada je prekoračenje? Po uredbi. Uredba o uslovima za monitoring i zahtevima kvaliteta vazduha. Član 23. Kad se prekorači koncentracija o kojoj se izveštava javnost utvrđena aktom tim i tim, nadležni organ jedinice lokalne samouprave dužan je da obavesti javnost putem radija, televizije, dnevnih novina, interneta ili na drugi pogodan način. To je po uredbi. Dužnost, postoji kaznena odredba, nakon novčanom kaznom će se kazniti za prekršaj odgovorno lice organu državne uprave ili jedinici lokalne samouprave, odnosno imajući javnog ovlašćenja i ovlašćenom pravnom licu ako ne obavesti javnost putem radija, televizije, dnevnih novina, interneta i to. Da li mi treba da dođemo u situaciji da građani svaki put kada dođu do te informacije, znači, odgovorno lice u Zavodu za javno zdravlje je bila dužna da vama to javi, a vi ste bili dužni da obavestite građane protiv svih, putem svih medija u ovom gradu. Ja to odgovorno tvrdim, to su izvodi iz zakona, iz uredbe, koja je obaveza. To je bila vaša obaveza i obaveza doktorke Levajac. A jel mi mislite da mi nismo dovoljno bili prisutni, ne? Jeste li obavestili u medijima, u radi, u zadnjih 7 dana, jeste li obavestili da je 9 dana prekoračene su vrednosti na osnovu merenja Zavoda za javno zdravlje? Jeste li u februaru obavestili? Ja mislim da smo mi bezmalo svakog dana, ako ne, čak gospođa Levajas je bila i na nacionalnoj. Ja vam kažem da na Zavodu za javno zdravlje ne postoji upozorenje građanima. Postoji upozorenje iz decembra, ne postoji upozorenje iz februara, iako smo imali isti problem i možda i gori. Ovo su sve podaci sa Zavoda za javno zdravlje, sa sajta Zavoda za javno zdravlje, gde sam morala 2 sata da kopam, da pronađem, jer stoji u korisnim informacijama, ne stoji javno i transparentno kad se uđe na sajt. Na sajtu Ekologije Čačak sam našla podatke iz novembra meseca 2020. godine. Ili okačeno na piše decembar, uđete na te podatke i ono iz novembra, nije čak ni iz decembra. Imali ste sepine podatke, svakih sat ste mogli da sepa meri samo 2 parametra koji su nebitna za imali ovo. Imali ste sepine, a mi smo imali i obaranje sajta našeg ekološkog portala. A zašto grad Čačak ne meri sve ono što je obavezno po zakonu? Zašto ne meri još neke podatke? Ko određuje šta to grad Čačak treba da meri? Kada ne merite dovoljno parametara, najnormalnije je da kažete da je kvalitet vazduha dobar. Nemamo šta da krijemo, svi smo ovome zajedno. Kvalitet vazduha je jako bitan, znači za život svih nas u ovom gradu. Dakle, ajte da merimo što više, da vidimo ko su najveći zagađivači, ajde da pokušamo da rešimo problem. Tu sa te strane, i mi kao opozicija ne bi bilo normalno da budemo protiv. Mi smo za to.
da to bude što više, da što više građani znaju kako da se ponašaju. Znate li da u toku nekog dana izađe majka sa bebom u kolicima i šeta sa ovim gradom kada je visok nivo zagađenosti? Zar ne bi trebalo da dobije upozorenje o tome, da ne treba da izađe? Da li ja treba da ulazim na sajt zavoda svakodnevno i da zovem svoju snaju da ne izlazi sa bebom van stana i van kuće? Prvo, to nije u redu. I nije odgovorno, ni od grada, ni od načelnice zavoda. Ja odgovorno, ne mogu mediji da znaju kada treba to da objavljuju. Vi treba da šaljete obaveštenja. Grad Užice, odnosno zavod, i grad Užicu to šalje, to se objavljuje u medijima. Oni imaju svest o tome da su grad sa lošim kvalitetom vazduha zato što se tamo svakodnevno objavljuje. Ako vi ne objavljujete, da li to znači da imamo čist vazduh? Pa nemamo. Nemamo čist vazduh i to je činjenica da ga nemamo. Niste ga vi zatrovali, ali ga nemamo. Kada su u pitanju pojedinci, kako privoliti, dakle, da svi mi ekološki razmišljamo? U Evropi je to već postao trend i gradovi ograničavaju ulazak vozila i u centre gradova. Ekonomija se zasniva na zelenoj ekonomiji, svi mnogo više brinu o ekologiji. Kako promeniti svest kod nas? Ja bih se nadovezila na vaše izlaganje. Znači, ekološka odgovornost je na svima nama, počev od pojedinca, lokalne samouprave i vlade. Kako će i ko doprineti poboljšanju svega što, o čemu govorimo večeras, znači i vazduh i voda, to ne znam, zaista, ali polazim od sebe kao pojedinca i na ono vaše stimulacija bih dodala i edukacija. Edukacija koja bi bila kontinuirana u svakom segmentu ekologije, odnosno zaštite životne sredine, kontinuirana i nikako ne kampanjska, da li to znači, to ne znači, znači tribine, ima to nekog udela u podizanju ekološke svesti stanovništva, ali kada govorim o kontinuiranoj edukaciji, govorim o predškolskom uzrastu, o školskom uzrastu i ako je, da kažem, odrasli koji nisu imali tu vrstu edukacije, za njih su, odnosno za nas tribine i za sve nas koji smo ovde prisutni, a i one koji mogu da to prinesu makar nekim svojim primerom. Ja bih pošla od toga što ste me pitali kao pojedinac, kako može neko od nas ili svako od nas da doprinese. Pa može tako što ne zagađuje na određene načine, naravno ukoliko ima uslove da pređe na ove ekološka goriva, da nekako taj svoj komfor omogući sebi kroz neke subvencije. Ja to zovem komfor, ali to je zaista komfor. Znate, kad vi imate centralno grejanje, pogotovo ako je to gas, a shvatam da je to već sada pri kraju, da i jako se radujem tom podatku i tome što je broj zagađivača i vrste zagađivača smanjen, samim tim će i vazduh biti kvalitetniji. Dalje, svaki pojedinac treba da pođe od sebe, od svog doma u kome živi i od svog radnog mesta. Tu postoji puno prostora gde se mi možemo pronaći i na taj način smanjiti potrošnju resursa, počev od struje, vode i nekih drugih energenata koje koristimo. Zatim, ekološku svest možemo podići i tako što ćemo među sobom razmenjivati neka naša iskustva. Govorim recimo sada o korišćenju plastike koja zagađuje, da se vratim na ono što je gospođa rekla, kakvu ribu jedemo iz te, ne naše Morave, nego i iz ok... Ja ribu ne jedem. Znači, već godinama unazad, ja sam o plastici pričala pre par godina i upotrebi iste, i o zagađenju naše životne sredine plastikom, koja nam direktno iz kontejnera dolazi u tanjir. Znači, to je ono što pojedinac može da uradi. Da ne govorim o primarnoj selekciji otpada na kojoj lokalna samouprava radi već dugo. Koliko ćemo mi biti motivisani, a za sve nam je očigledno potreban motiv, to zaista ne znam, ali ako bude edukacija uvedena kao nešto što je kontinuitet, ja sam potpuno sigurna da će ti uzrasti
koji bi se edukovali u kontinuitetu biti naš primer, odnosno primer svima koji nisu imali mogućnost da neke stvari spoznaju ili saznaju. Ipak su to informacije koje do nekog dođu, do nekog ne dođu, ali je suština u tome i koliko smo sami zainteresovani da do istih dođemo. Tako da ove emisije su jako bitne da ljudi čuju i da možda u trenutku probude sopstvenu svest i da kažu u redu šta sam ja danas ubacio u kontejner. Da li sam mogao nešto da uradim što bi doprinelo manjem zagađenju životne sredine? Mi smo videli šta se desava, Potpećko jezero i sve ostalo, hidrocentrala, to je stvarno jedna strašna slika koja nam unosi nemir svima nama. Pojedinac može mnogo. I ja mislim, kada bi se svi udružili na ovaj ili onaj način, jasno, definisane načine, da bi svako od nas mogao da doprinese u svojoj porodici, u svom komšiluku, u široj zajednici, svojim primjerom ili možda nečim što bi nekome rekao da ja to tako radim, pa možda te se dopadne, uradit ćemo nešto dobro. Ekološka svest, ne mogu da kažem da je kod nas na niskom nivou. Dosta sam putovala i ne bih mogla da govorim o tome i mislim da smo kao narod potpuno jasno definisani da može, da imamo taj kapacitet, da to iznesemo i ono što treba da nas nosi je neka radost stvaranja, nešto što ćemo ostaviti za sebe, neki trag koji će doneti onima koji dolaze posle nas zahvalnost na tome što smo im ostavili. Kroz održivi razvoj, naravno. Da se izvinjavam, Miro, mogu li samo nešto da kažem? Da vam odgovorim, samo da vam odgovori jedna čačanska domaćica. Znate li kad će da se reši problem plastike? Kada bude plastična ambalaža počela da se naplaćuje. Tačka. Da, slažem se. Slažem Vrlo se da je prosto, to jedan od načina. Jednostavno. Da je to jedan od načina. Nije to jedan od načina. To je način. To tako funkcioniše u Nemačkoj. U Nemačkoj ne možete limenku da kupite Coca-Cola. To je ta stimulacija o kojoj vi govorite. Znači, stimulacija da. Najvažnija. Da li imamo ekološku svest? Pa ja mislim da mi kao nacija imamo ekološku svest za razliku od nekih. Apsolutno nacija. A naravno da nemamo ni najrazvijeniju ekološku svest. Ekološka svest se razvija kroz stimulaciju i kroz poboljšanje stanja u životnoj sredini. Da, edukacija je veoma bitna. Edukacija je veoma bitna. Ekološki fond, odnosno novac koji se skupi od ekološke takse, koliki iznos planirate da prikupite ove godine i postoje li planovi, evo što smo pričali, da se građani stimulišu, dakle, ili da se prebace na neka ekološki prihvatljiva goriva, da stvore svoje objekte, da budu energetski efikasni, sad postoje razni drugi mehanizmi kako se građanima može pomoći da pređu na ekološki način razmišljanja, tako kažem, i u svojim domovima. Ovogodišnji fond ekologije iznosi 66.200.400 dinara. U ovom našem ovogodišnjem fondu nismo predvideli podsticaje našim građanima da izvrše termičke izolacije svojih kuća, da promene fasadnu stolariju, zatim da kupe kotlove, to ne. Prosto oslonili smo se na veliku najavu zapravo Srbije gasa da će omogućiti za 3 godine da svako ko je zainteresovan može u iznosu od nekih 700 i nešto eura da kupi svako priključak na gas. Ranijih godina je bilo da je lokalna samouprava to subvencionisala. Činjenica da je gradu ostalo još da sprovede negde oko 183 km sekundarne mreže. Morate se složiti sa mnom da je Čačak dosta gasifikovan, ali čak i seoska područja su krenula sa procesom gasifikacije. Ali ono što na neki način mene čudi, verovatno da to utiče i sam budžet svake porodice, ljudi koji imaju gasne priključke, imaju sistem grejanja, radijatore u kućama, greju se na drva i ugalja, ne greju se na gas. Svako se brani činjenicom da je to ekološki dobro, kvalitetno, ali da još uvek nije prihvatljivo za njihove budžete. Tako da mi, nadam se, porastom standarda naših sugrađana da više zarađuju, da će se jednostavno stvoriti taj trenutak, da će moći svi da se greju na gas. Pravo da vam kažem, ja mislim da iduće godine možda bude izdvojio budžet grada i vidim da je interesovanje veliko.
Nama je jako značajno da čujemo reč građana, dakle da ljudi hoće da, zainteresovani su za subvencionisanje, znači da rade na fasadnim stolarijama svojih kuća koje su u nekim situacijama i negde, da kažemo, na vrlo niskom nivou energetske efikasnosti. I one zgrade sada koje se grade u gradu Čačku, svaka mora imati energetski zeleni pasoš i to je dobro, ali tu nam zaostaju izuzetno individualna domaćinstva. Pogotovo u prigradskim naseljima, bilo je i sa ljubića velikih interesovanja, ali prosto nismo mogli da rešavamo selektivno problem, mada od nečega moramo da krenemo. I evo, verovatno, ako bude rebalansa ove godine, ukoliko bude dobro punjenje budžeta, možda i odvojimo neka sredstva koja će možda biti značajna, pa za narednu grejnu sezonu, evo već smo u mesecu kraj, da kažemo druga polovina februara meseca, mada je leto idealno vreme da se ti radovi izvode, možda i opredelimo neka sredstva za subvencionisanje, dakle, individualnih domaćinstava, pa da li da radimo anketiranje, pa da radimo mesnu zajednicu po mesnu zajednicu, ali definitivno od nečega mora da se krene. Znate, onda postoji jedna surevnjivost među građanima, pa zašto sad tamo intervenišu? Ljudi su pomalo onako vrlo čudni, bar ja to sada posmatram kroz prizmu sistema prečišćavanja fekalnih njihovih kanalizacionih mreža. Ja, na primjer, imam zapravo interesovanje 34 domaćinstva u selu Mršinci koje traži da se kod njih uvedu najsavremeniji bioprečistači za 34 domaćinstva. To je fenomenalno. Jako složan, da kažemo, jedan kvart u selu koji hoće to da odradi. I onda pita koliko vi hoćete da uložite. Ja kažem koliko vi sami hoćete da uložite. Čak smo raspoloženi da vidimo s njima, da uđemo u neke pregovore oko nekog kreditnog zaduženja, da ljudima omogućimo da mogu kreditno da se zaduže i oni i nešto grada pomogne, i onda kada se to finansira iz više izvora, onda je to mnogo prihvatljivije i na kraju krajeva to može biti jedan pilot za sve druge koji su zainteresovani. Upravo to sprovodimo sada i nadam se da smo došli do nekih konkretnih dogovora za Atomsku banju Gornja Trepča. Definitivno tamo moramo rešiti i prečistiti njihovu otpadnu vodu iz lečilišta, a samim tim priključiti i zainteresovane građane koji se nalaze na kanalizacionom sistemu i same mesne zajednice Gornja Trepča. Ali, evo, polako idemo, dakle, selo po selo, znači, pa ćemo videti. Jednostavno, ne možemo se samo ni baviti gradom, moramo da vidimo i da ispoštujemo te sugrađane koji već razmišljaju, da kažem, možda u napredu u odnosu na neke druga, da kažemo, mesne zajednice, koje apsolutno nema nikakvih pomaka. Pa kada je u pitanju i odvoz smeća? Znate, ljudi se bune. Mi kad smo rekli moramo uvesti odvoz smeća sa seoskog područja, to tako deluje lako reći. Ali kada vi to treba da sprovedete, onda vidite, ma koliko vi imali tehničke i ljudske resurse, postoji otpor kod građana. Oni kažu, neću da plaćam smeće da mi se odveze ukoliko nemam kontejner 50 metara od svog domaćinstva, što je iracionalno. Ali mi iskreno verujemo, 24. mislim ovog meseca se okončava javna nabavka u Ministarstvu životne sredine i zaživeće veliki projekat EISP-2 koji će biti nama značajna potpora kao jednom od osnivača deponije Duboko. Dobit ćemo, dakle, 3 kamiona smećara, što će biti značajno za naše komunalno preduzeće, oko 15.000 kanti za primarnu selekciju otpada i negde oko 600 kontejnera plave i žute boje, gde će svako, znači, moći da ko bude zainteresovan, znači po naseljima, po proceni komunalca gde treba da intervenišemo, gde će ljudi moći da razdvajaju smeće na mesto nastanka, što je ključna stvar. I drugo, sam odvoz i dinamika odvoza tog selektovanog otpada mora da se vrši razdvojeno. Nema čari ako građanin razdvaja smeće, a komunalno preduzeće posle to sve zajedno odveze na jedno mesto. Onda nismo ništa uradili. Tako da to iziskuje, znači, i tehničke resurse i svakako pojačani broj timova koji će da radi, ali intenzivno na tome radi naše komunalno preduzeće, pa se ja nadam negde tokom leta da ćemo razraditi taj sistem. Već smo neke seoske mesne zajednice uveli u taj sistem naplate, tako da iskreno verujem da ćemo imati i neke konkretnije rezultate. I evo, kada već govorimo o deponiji, htjela bih samo jedan ekskluzivan podatak da kažem, da juče zaključak Vlade Republike Srbije, dobili smo, dakle, 70 miliona dinara za okončanje sanacije i rekultivacije deponije Prelići, tako da smo taj čitav posao zatvorili. Dobro je, znači, da
vrlo u kratkom roku pripremimo javnu nabavku koja će opredeliti izvođača i sada ova faza 2A koja je u toku bude praktično nadovezana i da nemamo nikakvog, da kažemo, lufta, nego da odmah krenemo sa fazom B i da što pre završimo tih 12 hektara, jer nam je u interesu da što pre okončamo taj posao, iz prostog razloga što pristupna saobraćajnica koja vodi od bulevara Nikole Tesle do budućeg postrojenja upravo ide preko zone 1 i značajno nam je, znači, da to završimo što pre, kako bismo omogućili da gradnja fabrike ide tom saobraćajnicom, da ne bi opteretili meštane u neposrednoj blizini buduće fabrike, da trpe, znači, taj prolazak intenzivnih kamiona i da utičemo na taj način i na njihovo zdravlje i da stvaramo prekomernu buku. Da. Kako ste vi zadovoljni, kako se troši novac iz ekološkog fonda? Grada Čačka? Da. Pa, verovatno bih nešto od toga promenila, ali ne mogu da kažem da sam nezadovoljna. Gospođa Đoković to dugo godina radi i zna kako se to radi i mislim da ima pozitivnih efekata za to. Ono što je najteže u celoj priči je da je ona samo jedna karika u lancu kada je zaštita životne sredine u ovom gradu. Ja se sećam kada smo donosili odluku o komunalnoj delatnosti odnošenje smeća, da smo tada pričali, meni je bio neverovatan podatak koliko je nepravedna u stvari odluka o tome da se smeće naplaćuje po kvadratu. Vi možete da imate situaciju da imate baku koja živi 80 kvadrata u stanu i koja možda ima jednu kesu od 3 kg smeće za 7 dana, ali zato imate u nekom stanu od 50 kvadrata gde žive 600 ljudi koji naprave 10 puta više smeća. To po kilogramu bi sasvim sigurno motivisalo. To je ono o čemu sam ja govorila i tada. Imate privredne subjekte koji imaju halu od 500 kvadrata i malte ne proizvode smeće, a imate brzu hranu ovde koja je u 4 kvadrata i plaća na osnovu kvadrature, a puni kontejner malte ne svaki dan. Dakle, potpuno je nepravedna odluka i nelogična odluka. Kako meriti to? Da li svako da dobije kesu sa bar kodom? Pa postoji, verovatno može da postoji da uz prikupljeno selektovano smeće se dobije neki popust na račun. Recimo, bake i deke koje bi pakovale novine ili kartonsku ambalažu. Znate, u svetu, u toj zapadnoj Evropi o kojoj svi pričaju i o tome kako pričamo dok su oni stigli i dostigli, jedan građanin u Švajcarskoj mora da spakuje novine, posebno mora da spakuje kartonsku ambalažu, mora da spakuje plastičnu ambalažu koju suštinski oni nemaju u kućama jer su prodavnici odlaže plastična ambalaža. Oni nemaju bespovratnu ambalažu za kiselu vodu, oni moraju da odnose flaše ili da plate tu flašu skuplje nego samo mineralnu vodu. Dakle, mogu da se reše te situacije sasvim sigurno nekako, ali ja u tom pogledu ne vidim opet kroz stimulaciju građana. Jer da građanin bude dovoljno osvešten je jedna stvar, ali ako vidi da plaća možda više ili jednako kao onaj koji uopšte ne brine o zaštiti životne sredine, ta osvešćenost od jednog trenutka počinje da pada i dolazi do razočarenja. Naravno da se razočaramo kada vidimo da neko uopšte ne vodi računa, nema ni kaznenih odredbi zbog toga, niti neko ima olakšavajućih okolnosti tipa manji račun ili bilo šta zbog toga što je ekološki osvešćen. Znači, dakle, ne može pomoćnik gradonačelnika sam, iza njega mora da stoje svi oni prema kojima je novac usmeren, jer je to jedan lanac koji preko tih javnih preduzeća uglavnom se stiže do građana. Znači, ta sredstva iz ekologije, koliko ja znam, preko 80% stižu, odlaze na komunalna preduzeća, na razne projekte, što i jeste dobro, ali da tim javnim preduzećima je da oni dođu do građana i da njihovu ekološku svest postignu na neki način podstičući njihovu svest. Da zato što će oni spakovati kesu sa plastičnom ambalažom i sa limenkama, zbog toga dobiju neku olakšavajuću okolnost na račun, na primer. Ili da prava količina smeća se izmeri
To je jedini način. Način. A to... Nema ništa bez motivacije građana. Tu smo potpuno saglasni, Violeta i ja. Znači, morat će doći do izmene te odluke. Znači, baš ovo tumačenje da kuća od 500 kvadrata može da ne generiše 2 kilograma smeća ako u njoj živi dvoje ljudi. Ali imate tamo negde stan gde ih ima možda 8, 9, ali generišu veliku količinu otpada. I upravo ovo poređenje sa, na primjer, pravnim subjektima, sa ovim, da kažemo, prodavnicama brze hrane. Pa mi smo imali situaciju prošle godine, upravo ovdje u uskom gradskom jezgru, da imamo, da nam se vreće od naših podzemnih kontejnera, kese, se sagorevaju od žari koji se izbacuje iz prodavnica, iz ovih radnji brze hrane. Što je nedopustivo. A oni plaćaju po kvadraturi. Oni plaćaju po kvadraturi koja je minorna. I vi onda imate štetu od 150.000 dinara samo da zamenite tu kesu. Ali evo, mi sada smo, na primjer, na Ljubičkeju pribegli kroz ovaj budžet ekologije ove godine. Mi ćemo tamo imati nova 24 podzemna kontejnera. Zašto? Pomoći ćemo tamo da na mestu nastanka otpada ljudi mogu da odvajaju suvu i mokru frakciju. I to je značajno za jedno kolektivno naselje koje je zaista veliko. Ambicija je da iduće godine uradimo Aveniju Lipa kompletno, zatim treće godine Avlađenicu. Tako da potpuno eliminišemo nadzemne kontejnere koji nam zaista onako ne izgledaju kako treba. Vizuelni efekat nije dobar, uvek su poluotvoreni, uvek imate nekog ili neku životinjicu koja tu dođe pa nešto onako, ili ptice dođu pa to razvlače, pa vetar nosi, ovako je to sasvim urednije, drugačije, ali normalno za sve treba vreme, ne može ništa preko noći da se desi. Znači moramo da radimo sistematski, da težimo sistematskim rešenjima. Godinama nije posvećivala pažnja ekologije koliko je trebalo. Mislim da ćemo ovim temama tek pričati, to su i zahtevi građana, sudeći po njihovim pozivima, naročito u posljednje vreme, da sve češće postavimo svesni vremena da živimo, i mislim da je nas koronavirus na to i žestoko podsjetilo koliko smo ranjivi i koliko moramo živjeti u skladu sa prirodom. Hvala vam što ste bili naši gosti večeras. Hvala i vama. Hvala. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i do gledanja.